I stavite ljudi. I veliki pozdrav ljudi. Sada ćemo da šutiramo. Ovo mi je gol, ovo pa. Ja branim ga. Ljudi, naćemo i bolji gol. Ja sam hat. Ajmo. Ja sam Rock. Ajde. Jedan. Igramo do 5. Šutiramo ljudi gol. Ostavimo. Klip će da bude baš dug. Potom nećemo. 10 minuta. Neće ga, minuta Manić. Levak sam ljudi. Ljudi, znate šta je nama strativ, nismo kupili, nego smo stavili gajbe, kao su kamen, pa tu stavimo kao... Pokazat ćemo ga poslije. On. Ko sam ja? Ja sam Rohan. Ja sam Naj. Ljudi, znači, zaustavljam, čim se Đolo oporavi, nastavljamo. I nastavljamo, ljudi, malo što možda je prošlo od koga. Bolji pas je Đolo. Drži se, svi se snima sramota. Ajde. Stiš se da napadne na naš stativ. Zapuši ga, nema stajanja. Bez mašina, živi duže uspravno. Da idemo u papiraju. Ljudi, to biće bolji gol, ali sad eto to. Dobro nam je i to. Ljudi, bit će bolji gol. Očekujte, nije kraj, još će biti vreme. Ljudi, Biće mnogo bolje. drveta će biti, ali mreža će biti. Znači, A bit će od drveta gol. biće, ali Bro metala, bro metala. ne, drveta. Ljudi, ali dalje se ima ovaj, znači, mrežu, pod prečku, sad sam dao, i dalje se ima mrežu, to je važno. Vidi prečka. Daj da pokažem ljudima malo moj lop. Ljudi, ovo je pravo. Ne skidaj. Skidaj, šta skidaj? Ne skidam, bre. Evo, naš stativ, ljudi. Ovako mi tu stavimo telefon, vidite tu, najgeše gajbe, tamo smo krenuli. Tu je Noleteva lopta. Vidite ljudi, sad nam se igra Evropsko prvenstvo, vidite se piše UEFA, A samo Evropsko 2016 Francuska. tamo smo se igrali u Lige šampiona i to je to. Ćao ljudi. Ne poz. Ču uvijek prekinem. Kaži, ajde. Stavi tu, imamo još 2-3 ljudi šutit ćemo da šutnemo. Ajde. Ljudi, ajde krećemo. Vidite kako laka mene. Ajde. Ajde, Nole. Šutiramo jedan. I golaso! Ljudi, beži od lopte bre, pa naravno. Pa ti jako sam sradno šutiraš. Makli. Jako šutiram, ti braniš. Ajde, probrani. Ej, dosta sam. Ćao ljudi. Ćao ljudi. Znači ljudi, to je to što se tiče ovog klipa, ako vam sviđa, dajte like i poz.